Ja sam 96. Pa ja nisam nešto ni neku školu završio, niti sam, ja sam možda načitan knjiga, možda ulica me malo više vaspitavala, sam sebe na neki način vaspitavao. Nemam, znaš ono kad kaže obrazovanje, školovanje i tako to. Aha. Ja ovdje sad gledam sebe, kao i sada. Kad kažu ljudi, pa šta je? Pa ja imam te neke svoje privatne, kako da kažem, te sa tu školu, neku životnu školu koja me je dovoljno, kao što si malo pre videli, kako, na koji način, ležerno, hladno, pa jeste, kao, znaš, pričao sam, i onda sam ponosan na sebe što sam iz nečega izašao, sa one druge strane zakona, da sam uspeo sam sebe da pobedim, da imam tu komunikaciju, smatram da glavno jelo je komunikacija. Ako nema komunikacije, nema ništa. A ti si baš imao generalno i život pre toga uopšte nije ono kao odlučio se da se baviš pevanjem, para je bilo u izobilju, ti snimio i ono, najidealnije priče. Ja sam samo probao. Tebi je suprotnost bilo. Da, ja sam pevušio za sebe. Znaš ono, pevušio kao i dan danas svako pevuši nešto, eto, voli. Ali nisam ja ni znao ni verovao da ću ja uspeti i da ću ja nešto napraviti. Mislim, pevušio sam, ali sam teo da se oprobam, jer u tom periodu 96. godine bila je grupa tada Džogani Fantastiko. Iz te grupe izašli su mnogo kvalitetnih, i Funky G, i Duck, i Ksenija Pajčin pokojna je bila s nama u grupi, i ona igrala sa nama. Mnogi su plesali, ipak ples, muzika, to je nama bilo na prvom mjestu, kasnije kad su počeli svi da se bave pevanjem. I onda kad je Funky G se izdvojio grupu, ja sam pitao Đoleta, brate, daj da ja... Daj malo ja da probam, da se opravo da pevam. Pa kaže, čekaš malo, znaš, ja sam njemu bio bitan kao denser, igrač, da budem u grupi, i Trike Fix, Sani i Natalija, ne, Sani je tad bio, nije se ni oženio. I onda smo igrali zajedno, kaže, ne, ako odeš i ti, ko će da nam igra?